Dobro večer, drago mi je da ste izdržali do ovih sati, relativno kasnih. Pozdravljam sve prisutne, pozdravljam predsjedništvo. Ja bih hteo na kratko da vam u slici prikažem nešto što smo radili davno, što jedan moj drug kaže, ja sam to radio pre 30 godina i volim da se 30 godina hvalim, to on kaže za mene. Pre 30 godina, nešto više od 30 godina, napravili smo ovaj sistem. Ja sam učestvovao u izradi tog sistema, radio sam toplotnu pumpu i ta toplotna pumpa je bila prva balkanska toplotna pumpa, napravljena sa domaćim komponentama i na tom objektu su prve tri ugrađene, ukupne snage grejanja blizu megavata, od te tri dve su još uvek u funkciji. Rasadno sredstvo je bio freon i ostao freon 22 i vremenom smo morali tu neke stvari da rekonstruišemo. U ovom radu ja sam pokušao da dam neku malo početnih par reči vezano za to šta smo mi radili pre 30 godina i koji je bio status te tehnologije pre 30 godina. Danas je vrlo popularno pričati o solarnim sistemima, o toplotnim pumpama, spregama jednih, drugih i tako dalje. A mi smo to realno radili pre 30 godina, znači ovaj objekat je počeo da se gradi 83. godine, pušten u rad u maju 84. i kažem, to je dosta uspešno radilo. Tada smo znali da su ti sistemi energetski efikasni. To se i pokazalo i dokazalo i sad se priča. S tim što mi sada, pre par meseci, odnosno 26. septembra, u Evropskoj uniji su stupili novi propisi vezano za ekodizajn koji kažu da treba da se vodi računa kako se priprema topla voda za grejanje, kako se priprema topla voda za sanitarne potrebe i data su tu određena ograničenja koja sada u Evropskoj uniji moraju da se poštuju i ispune. Mi smo tada napravili sistem koji kao izvor toplote koristi more. Preko dodatnog razmenjivača toplote, ali to se pokazalo dosta efikasnim, pošto more i u zimskom periodu ima dosta visoke temperature, u zimskom periodu je 10 stepeni, u letnjem periodu ide 25-26 stepeni. Ta temperatura ide do tih vrednosti. Ovaj objekat je napravljen tako i planiran da radi negde od maja do novembra i on dan danas radi od maja do novembra. U novembru, početkom ili krajem novembra, zavisi od sezone, se zatvara i to počinje da radi tamo negde pred 1. maj, krajem aprila pred 1. maj. Pošto smo u ono vreme, tih 80. godina, bili bogata zemlja, a ovo je bio početak uopšte rada na takvim instalacijama, mi smo se malo opustili pa smo napravili sistem koji je imao 2428 kvadrata solarnih kolektora i imao je 930 kilovata snagu grejanja na toplotnim pumpama, s tim što su tu bile tri toplotne pumpe predviđene u startu. Vremenom se pokazalo da je sistem mogao da radi i sa manjom površinom kolektora i sa manjom toplotnom pumpom, sa toplotnom pumpom manje snage. Urađena je rekonstrukcija, početa je da se radi rekonstrukcija zato što ipak jedna toplotna pumpa prestala da radi 2006. Solarni kolektori koji su bili u startu napravljeni, bili su napravljeni sa razmenjivačem bakar-aluminijum. Klasičan bakar-aluminijum razmenjivač je bio spakovan ispod stakla. Vremenom je boja propala, efikasnost tog solarnog kolektora je pala i onda je odlučeno da se taj sistem zameni. Ono što je meni bitno, to je da mi sad imamo neke podatke, imamo neke iskustva i ta iskustva i te podatke sam ja hteo da podelim sa vama i da kažem kako se to radilo i šta se radilo u ovoj Srbiji ili Crnoj Gori ili u celoj bivšoj Jugoslaviji pre dosta godina. Ako se vratimo na
Deo istorije hlađenja u Srbiji, profesor Kosi je pomenuo knjigu koju smo mi imali pre 100 i više godina, gde je naš eminentni profesor u ono vreme počeo da priča o tehnologiji hlađenja. Ali ta priča se nastavlja i ta priča kazuje da je 1938. godine postojala proizvodnja rashladnih elemenata u Srbiji, to je baš u ovoj firmi koja je bila, koja se posle rata zvala Frigostroj Jugostroj. Znači, pre rata je tu postojala proizvodnja rashladne opreme, to su bili razmenjivači toplote. I moramo da kažemo da bi trebali da budemo ponosni na to što je ta tehnologija hlađenja počela dosta davno. Nažalost, mi sada nemamo tu proizvodnju koju smo imali i pre rata, a dobrim delom posle rata, posle Drugog svetskog rata. Znači, 1955. godine je počela proizvodnja rashladnih kompresora u saradnji sa engleskom firmom Hall, ali ne samo kompresora, nego razmenjivača toplote, ventila, zaustavnih ventila i kompletne opreme koja se odnosila na hlađenje. Kasnije, znači početkom 80. godina, u Frigostroju je napravljen razvoj nove familije kompresora, razmenjivača toplote i napravljene su toplotne pumpe i rashladni agregati, znači čileri i toplotne pumpe u to vreme, i napravljeni su brodski rashladni agregati koji u to vreme velike snage, u to vreme retko ko u Evropi imao čilere koji je imao sa elektromotorima koji su imali dvobrzinske motore. Mi smo to imali u to vreme, ja sam radio taj program u svoje vreme kao mladi inženjer. Ova toplotna pumpa ovde što je označena TPV6 P62J1, ona je imala rashladno sredstvo Freon 22, vrlo efikasne shell and tube razmenjivače i isparivač i kondenzator, klipni kompresor, poluhermetički, s tim što bi hteo da naglasim da je to bio jedan program koji je ono vreme rađen u Jugoslaviji, pa su neki elementi rađeni u Srbiji, neki elementi su rađeni u ostalim delovima zemlje. Znači, elektromotor, hermetički elektromotor je rađen u Končaru u Zagrebu. Ovo malo pre što sam pomenuo, solarni kolektori su rađeni u Sloveniji u IMP-u, tako da je to bio jedan kompletan jugoslovenski program. Solarni kolektori na ovom objektu su bili postavljeni iznad parkinga, pošto je to velika površina, obezbedilo se zaštita parkinga od direktnog sunca. Oni su bili orijentisani praktično blizu pune orijentacije ka jugu, znači 180 stepeni. Nagib kolektora je bio 28 stepeni u odnosu na horizontalu. Ovde je jedna slika stara iz maja 84. u vreme puštanja te instalacije u rad. Slika je relativno slabog kvaliteta, ali se tu vidi kako je to izgledalo. Znači, ovde imamo veliko solarno polje koje je praktično preko 2000 kvadrata. Ovde je mašinska sala, ovo su tankovi akumulatori za vodu, za sanitarnu toplu vodu. U to vreme, hoću da ponovim, nismo baš štedeli na instalaciji, pa su tankovi za sanitarnu toplu vodu, bilo je 7 komada, zapremine 50 kubika. Ja sad gledam sve nove projekte, projektanti pokušavaju da naprave akumulatore od 2 kubika, eventualno 4 kubika vode, i da misle da su radili čudo sa tim. Mislim da je velika stvar u tome da imamo mogućnost velike i akumulacije. To ću vam posle pokazati i vidjet ćete zbog čega je. Zbog čega je to interesantno. Ovo su podaci koji postoje i koji su postojali pre rekonstrukcije. Znači, rekonstrukcija je krenula 2013. U tom hotelskom kompleksu imamo dva hotela, jedan hotel je Slovenska plaža, drugi je Aleksandar. Slovenska plaža je bila prikačena na ovaj sistem za pripremu sanitarne tople vode. Zaboravio sam da kažem
da je u startu, kad smo mi napravili taj sistem, jedan deo objekta koji je imao fan kojile, bio predviđeno je bilo hlađenje i znači priprema u isto vreme hladne vode i tople sanitarne vode. Međutim, pošto taj sistem je rađen ispod nivoa zemlje, odnosno ispod nivoa tla, vrlo brzo je propao od korozije i onda oni nisu hteli da ga rekonstruišu i to je isključeno iz funkcije. Pored toga je bilo u startu zamišljeno da se otvoreni bazeni greju preko tih toplotnih pumpi ili preko solarnog sistema, međutim i taj deo cevovoda je propao i oni su to isključili. Klimatizacija objekta se sada, praktično klimatizacija soba i klimatizacija restorana se radi pomoću split sistema. To je uvedeno i to je urađeno pre nekih 10 godina i to je još uvek u funkciji, a ovo što bi isto rekao za hotel Aleksandar, pošto je taj deo cevovoda prema hotelu koji je bio najduži propao, on je isključen sa napajanja iz energane i za njega je napravljeni su boljeri električni snage 300 kW. Sve u svemu, sistem koji je u startu bio dobro zamišljen je bio pre neku godinu u slaboj funkciji, trošio dosta električne energije. Ovo sam već napomenuo da su od tri toplotne pumpe, jedna je prestala sa radom 2006. ali su ove dve zadovoljavale potrebe, međutim, pošto je raslo sredstvo i to je u ono vreme računalo se da su to visoki pritisci, rasadno sredstvo je bio freon 22, pritisci su bili preko 20 bara, temperatura vode koja se dobijala na izlazu iz kondenzatora je bila 45 stepeni, najčešće podešena na 43 stepena, što nije loše i dovoljno je za pripremu sanitarne tople vode, međutim, u skladu sa novim propisima gde se traži podizanje temperature na 60 stepeni zbog legionele, onda se ovaj sistem isto tako promenio i prilagodio tome. Da bi se zaštitio sam isparivač na toplotnoj pumpi, korišćenje međurazmenjivač toplote između, znači morske vode i vode koja cirkuliše kroz isparivač, i tu je kod novog rešenja ubačen pločasti rastavljivi titanijumski razmenjivač toplote, koji je vrlo efikasan i koji može da se čisti. Ovo je slika toplotnih pumpi pre nego što je to pušteno u rad 1984. Ovde se čak vidi na slici da nisu cevi ni izolovane, da su da čak i razmenjivači toplote nisu izolovani. To je naknadno izolovano, ali to je original slika iz istorijskog albuma. Posle rekonstrukcije mi smo napravili rešenje tako, ja sam u toj celoj priči bio, da kažem, neki idejni tvorac i konsultant. Napravili smo vezu sa hotelom Aleksandar na ovaj novi sistem pripreme sanitarne tople vode, znači odustalo se od rešenja, ja sam insistirao da se obnovi i sistem za klimatizaciju, za distribuciju hladne vode, međutim, investitor to nije prihvatio, jer je ovo bila visoka cifra i visoka cena, to ću vam posle pokazati koja je cena bila. Došli smo do zaključka da nam ne treba tolika površina solarnih kolektora, i odredili smo da novi sistem treba da ima 960 kolektora sa ukupnom površinom 1847 kvadrata, da taj sistem može da nam da u toku godine preko 1400 megavat časova toplotne energije sa temperaturom vode od 55 stepeni. Pri čemu smo računali da povremeno treba da podižemo temperaturu vode, odnosno svaki dan da podižemo temperaturu vode da bi se borili protiv legionela. Time se normalno postigla efikasnost, bolja efikasnost celog sistema i sistem sada radi kako treba. Smanjili smo produkciju, odnosno emisiju CO2,
a oni kolektori koji su višak, koji nisu praktično trebali da budu menjani, oni su isključeni sa sistema i oni su ostali kao neka zaštita na parkingu od sunca za automobile koji se tu parkiraju. Ovako to izgleda taj objekat, ovako izgleda taj objekat 2013. odnosno to solarno polje koje je bilo preko 2400 kvadrata. Ovako sad izgleda, s tim što je ovaj deo tamo, desni deo, koji se slabo vidi, ali ću vam pokazati, tu su ostali stari kolektori koji su praktično sa vodene strane nepovezani, koji služe samo kao suncobran. Ovo su podaci koji se odnose na kolektor. Znači, to je tip kolektora, kolektore isporučila Hidrija, imamo, ponavljam, 960 komada sa ukupnom površinom od 1800 kvadrata, više od 1800 kvadrata. Ovo su neke karakteristike koje može da da taj kolektor ako se zna temperatura medijuma i ako se zna spoljašna temperatura, odnosno bolje rečeno razlika tih temperatura, koliko pri sunčevom zračenju koje je od 400 do 1000 vati po metru kvadratnom, koliko taj kolektor može da da toplotne energije. Ovde su dati podaci koji su dobijeni za taj region, koji su dobijeni iz komercijalnih kompjuterskih programa koji se odnose na solarne sisteme. Ovde se vidi kolika je radijacija, odnosno koliko može da se dobije na osnovu zračenja po površini, po kvadratu površine, onda koliko možemo da dobijemo ukupno toplote u određenom periodu od aprila do oktobra, pošto taj sistem praktično radi od kraja aprila do kraja oktobra. I kad se odbiju gubici koji se odnose na gubitke na kolektorima i na gubitke u cevovodu između tog sistema i razmenjivača toplote koji se nalazi u podstanici, dobijemo ovu raspoloživu energiju koja praktično ispada da je negde 1400 megavat časova u toku godine. Ovo sam naveo te podatke, pošto imamo neke izmerene, kasnije ću to da vam obrazložim, imamo neke izmerene podatke čisto da bi došli do zaključka da ovi komercijalni programi koji se odnose na solarne sisteme, gde praktično vi možete da izaberete tačno taj tip solarnog kolektora i možete da sračunate praktično šta od tog solarnog sistema možete da dobijete. Ovde se vidi praktično snimak Budve, ovako malo na neki način u turističke svrhe da prikažemo. Ceo objekat se nalazi u ovom zelenilu, znači ovaj hotelski kompleks je praktično ovaj ovde deo. Ovo ovde je, tu je postavljeno to solarno polje i tu je energana, odmah pored toga. Ovo ovde što vidimo, tu je priključak za odakle se crpi morska voda i cevovodom, plastičnim cevovodom se vodi, ispod zemlje se vodi do podstanice, do te energane. Ovo je prikazana šema koja je korišćena za monitoring ovog sistema, znači napravili smo tu šemu sa koje može da se vide osnovni bitni podaci za ovaj sistem. Znači, sa leve strane je prikazano solarno polje i prikazan razmenjivač toplote koji se nalazi između solarnog polja i sistema za akumulaciju tople vode sa svim pripadajućim pumpama. Ovde je toplotna pumpa koja ima dva rasadna kruga sa praktično kao da su dve toplotne pumpe, dva kompresora Vičana, dva kondenzatora, jedan zajednički isparivač. I imamo sedam akumulatora koji svaki imaju zapreminu od 50 kubika. Ovde, leo, vidite sliku kako to izgleda. Oni su
obnovljeni, rekonstruisani, očišćeni i ponovo izolovani, zaštićeni, tako da su oni sada praktično doživjeli neku rekonstrukciju koja im omogućava male, odnosno ne dozvoljava veće gubitke toplote sa te površine razmenjivača. Šta je bila moja zamisao, pošto smo imali u startu 7 akumulatora? 7 akumulatora sa količinom od 350 kubika. Zaključak i neka iskustva od ranije su bila da je nama dovoljno za dnevnu potrošnju da imamo negde 160-170 kubika vode u akumulaciji. Tih 160-170 kubika vode dobijamo sa ova prva 4 rezervoara, pri čemu svaki rezervoar može da se puni praktično za sebe, pošto ima ventile i ima odgovarajuću automatiku. Znači, mi možemo kontrolisano da punimo sa toplom vodom svaki rezervoar vrlo kontrolisano. Do sada, ali i većina rešenja koju ja viđam u projektima je takva da solarni sistem pokriva praktično jednu akumulaciju, odnosno jedan ili više rezervoara koji su u jednom sistemu. Mi smo ovde ova tri desno rezervoara napravili tako da ukoliko u ovom rezervoaru koji ima oznaku A7 mi imamo dovoljno tople vode, on je 50 kubika, imamo dovoljno tople vode, a sa tom vodom se snabdeva ceo kompleks, da mi možemo da punimo ove rezervoare i u vreme kada je nisko sunce i kada je temperatura vode koja izlazi iz solarnog sistema negde 40 stepeni ili niže. Znači, hladna voda se uvodi u ova prva tri rezervoara, ova dole plava linija koju vidite, to je ulazak hladne vode i tu praktično vodu mi pokušavamo da podignemo na temperaturu što više moguće. Znači, možemo da podižemo i u popodnevnim satima koje su tamo negde posle 5 sati pa nadalje, dok još ima sunca, sa temperaturom iz solarnog razmenjivača koji je nekih 40 stepeni. To se isto odnosi, znači, u onim prvim jutarnjim satima kada temperatura vode, odnosno zračenje, nije dovoljno da dobijemo višu temperaturu na razmenjivaču, mi praktično možemo da punimo ova tri rezervoara i praktično da smanjimo potrebe za grejanjem i potrebe za uključivanjem toplotne pumpe. Ranije se to radilo i u većini slučajeva sada kroz projekte radi, neki drugi sistem, da li je to električni, da li je to kotao na pelet ili kotao na gas, znači sa njim se dogreva topla voda, a moglo bi da se sa većom akumulacijom postigne racionalnija upotreba svega toga. Ovde vidimo kako izgleda taj parking, ovo je čisto jedna slika onako za neki opšti utisak, znači nije... Velika je površina i velika je površina parkinga. Ceo parking je praktično zaštićen od sunca. Znači imamo duplu korist. Koštali su ovi betonski svodovi, su koštali, ali to je koštalo... 6 minuta. Koštalo, evo minutu. Koštalo dosta. Ovde sada vidimo na kraju, kad je urađena rekonstrukcija 2013. Ovo su stare mašine. Prve dve su stare toplotne pumpe koje su napravljene 84. A ovde treća koja je ušla u taj sistem, to je Rosova toplotna pumpa, ona je montirana i puštena u avgustu 2013. To je ova toplotna pumpa, vidite sad kako izgleda stari kompresor, klipni, kako izgledaju ovi novi bicarovi kompresori koji su na Rosovoj toplotnoj pumpi. Sa 134A. Evo sad ovde pokazujemo to. Znači, nova toplotna pumpa ima rasadno sredstvo 134A, ima dva rasadna kruga, sa dva kompresora bicerova, ovde imate oznake kolika je moguća toplotna snaga pri temperaturama vode na ulazu u hladnjak od 15 stepeni, izlaza vode na kondenzatoru od 50 stepeni. Ovde su podaci koji su snimljeni sa same toplotne pumpe kad je puštena u rad, znači podaci koji pokazuju temperature vode na ulazu i izlazu iz kondenzatora,
vidimo da je ulaz kondenzatora 51 stepen, izlaz vode 63,7. U isto vreme temperature vode na ulazu i isparivač je bila 15 stepeni, na izlazu 19 stepeni. Ponavljam, to je sve išlo preko, znači more, morska voda je išla preko pločastog razmenjivača titanijumskog i temperatura morske vode je viša, ali pošto imamo razmenjivač, to je nešto niže ovde. Ovde se vidi koliki je pritisak isparavanja i kolika je temperatura isparavanja. Znači, pritisak isparavanja je 3,5 bara, govorimo o freonu 134A, što odgovara temperaturi isparavanja od 12,9 stepeni. Ovde su prikazane temperature koje su merene na instrumentima, što na samoj instalaciji, što na dodatnom instrumentu. Tu se sad pojavljaju neka mala odstupanja, ali to je ono što hoću da vam kažem, da smo mi dobili 65, da li je to 63 ili 65 stepeni na toj toploj vodi, gledali smo da tu ne pređemo te vrednosti, pošto proizvođač uređaja ne dozvoljava da se ide na više temperature. Ovde se vidi taj titanijumski pločasti razmenjivač, temperatura mora na ulazu je 24,2, to je ovde na ovom termometru izmereno, a izlaz je 17,5, znači to je nešto što smo dobili od mora, a malo pre smo pokazali da je na samom, znači sa druge strane tog razmenjivača, 19,1, 15,9. Ovde su neki podaci, tehnički podaci dati za toplotnu pumpu Frigostroja, mislim da oni nisu bitni, jedino što je bitno da ovde u to vreme smo imali dosta visok COP koji je bio 4,27. Objasnit ću kasnije zbog čega smo dobili tako visok COP. Ovde, pošto svaki uređaj ima svoj brojač sati rada, generalno, od kad je pušteno u rad do 2013. ti uređaji su napravili 73.500 sati, 509 sati. Sračunato je, znači ovo je računskim putem sam dobio, da smo mi dobili sa tim toplotnim pumpama negde oko 24.000 megawatt časova. Nova toplotna pumpa koja je puštena u rad u avgustu 2013. a ovaj podatak sam ja, pošto sam bio tamo, skinuo sa brojača sati rada. Nova toplotna pumpa praktično za 2,5 sezone je napravila 13.026 sati. To samo kazuje da je solarni sistem bio efikasan i toplotna pumpa nije trebala da radi, jer toplotna pumpa ipak troši više energije nego solarni sistem. Ovo su podaci za toplotnu pumpu, s tim što ovde imamo da je 4,37 COP, ali pri ovim uslovima, znači 15 stepeni ulaz vode u isparivač, 50 stepeni izlaz vode iz kondenzatora. Ovo su drugi uslovi, odnosno ono malo pre što sam pokazao, ali ovde smo imali 45, imali smo nižu temperaturu na izlazu i nešto malo niži COP. Ne bi sad tu dalje razvio priču. Razlika zbog čega mislim da je ovaj COP mala razlika između ove nove toplotne pumpe i stare toplotne pumpe zbog toga što se sada štedi na sve strane pa se štedi na razmenjivaču. Ovako izgleda kondenzator nove toplotne pumpe. Za razliku od toga, kondenzator starih toplotnih pumpi je bio kompletno popunjen sa cevima. Znači, praktično ceo ovaj doboš je bio popunjen cevima, tako da smo imali mnogo veću površinu za razmenu toplote. Samim tim je temperatura kondenzacije i pritisak kondenzacije bio niži i COP je bio zbog toga sa starom toplotnom pumpom koja je stara preko 30 godina, onih 4,27. Novi propisi koji će sada ekodizajn da praktično, koji je donesen i koji će da uslovi promene, uslovi će promene na tome da će kondenzatori praktično morati da se povećaju. Bilo da su oni za vazduh, bilo da su za vodu. Da samo napomenem da smo mi kod ove toplotne pumpe, toplotna pumpa ova koja je ugrađena na nova, koja je ugrađena na objektu, ima dual set point i mi možemo da ga isprogramiramo tako da u noćnim satima kada je mala potrošnja da podigne temperaturu na 60 stepeni koliko traže propisi zbog legionele u trajanju od sat vremena,
Tako da to program koji može da vodi ceo sistem dozvoljava. S tim što smo došli do zaključka da ne treba da podižemo tu temperaturu u toku noći, ukoliko u toku dana sunce, odnosno preko solarnog sistema, se obezbedi temperatura koja je preko 6 stepeni, a to smo imali vrlo često. Ovde su praktično skinuti podaci sa kalorimetara, pošto kalorimetri nisu uključeni i povezani odmah u startu, nego su tek ove godine, početkom ove sezone. Ja sam očito te podatke 20. septembra, znači ovo je radilo, ovi praktično kalorimetri pokazuju podatke od aprila do 20. septembra. Mi sad imamo na solarnom sistemu dobijeno 1229 megawatt časova energije, toplotne energije. Na jednom krugu toplotne pumpe imamo 160, a na drugom 44 megavata. Znači, praktično mi na toplotnoj pumpi imamo negde oko 200 megavat časova dobijene energije, što je otprilike šestina u odnosu na ono što smo dobili od solarnog sistema, a to smo i želeli. Znači, želeli smo da sistem kao sistem bude što je efikasniji. E sad, kad se to sve, ovu sam tabelu pokazao i ranije, ali kad se to sve sabere i kad kažemo da ja nemam podatke za oktobar i da je to mereno u septembru, ako gledamo po onom računskom programu, mi bi trebali da smo dobili na razmenjivaču toplote negde 1313 megavat časova, a ono što je pokazao kalorimetar, on kaže 1229. To bi moglo da znači da je ovaj program za simulaciju sistema sa solarnim kolektorima dosta dobar i da ovi podaci koje smo izmerili pokazuju da na taj način treba da se pravi analiza i da na taj način treba da se radi dalje. To je... Ovi podaci 1229 megavat časova se sad pojavljaju ovde. Kad se praktično sabere ovo iz simulacije, mi imamo 1313, a ono što je mereno 1229. Interesantni podaci još mogu da budu koliko je trošeno, pošto smo to beležili sve podatke, koliko je bila potrošnja sanitarne tople vode prema broju gostiju. Znači, mi imamo broj gostiju od 2089 do 2650, znači minimalni broj gostiju je bio u julu 2089, maksimalni broj 2650, ukupan kapacitet je bio negde oko 2800. I tu smo imali potrošnju, maksimalnu potrošnju tople vode 170 kubika. Ukupna potrošnja je bila negde 4500 kubika u toku meseca, što bi preračunato u odnosu na srednju temperaturu koja je bila 55 stepeni i ulaznu temperaturu od 16-17 stepeni značilo da smo dobili 210 megavat časova toplotne energije u toku meseca. Ovo je podatak za avgust, tu je negde 203 megavat časa. Tu sada mnogi projektanti pričaju razno razne priče, koriste razno raznu literaturu. Mislim da je ovo koristan podatak da se zna koliko tople vode u nekom hotelskom kompleksu pored mora može i treba da se postigne. Ovde se sada vide neki podaci, izmereni podaci, kada radi toplotna pumpa, ovaj sada solarni sistem ne zadovoljava, uključena je toplotna pumpa obezbeđuje temperaturu u ovom rezervuaru, to je A7 od 50 stepeni, ovde vidimo da su ovi rezervuari sa nekih 20 stepeni, znači nama potrošnja prema objektu ide iz ovog rezervuara i ona ide sa 50 stepeni. Ovde je data promjena temperature, ovo su izmereni podaci, znači na onom rezervuaru koji ide prema potrošačima u toku dana, kako se ta temperatura menja u toku dana. Ova linija predstavlja 55 stepeni i tu se sad vidi koje su to odstupanje od nekih 50 pa do blizu 60 stepeni u toku dana osciluje temperatura. Ovo je promjena u toku meseca, znači u avgustu mesecu kolike su promjene, opet može se zaključiti da je ta srednja temperatura 55 stepeni. Ovo su neke promjene, odnosno stanje koje se pokazuje ili gde možemo da vidimo šta se dešava u avgustu
pre podne kada je minimalna potrošnja tople vode, ali kada imamo dosta dobro zračenje, gde imamo iz solarnog sistema preko 73 stepena, a iz razmenjivača prema rezervoarima ide temperatura 67 stepeni. Da skratim priču, mi smo ovde imali jako niske temperature u ovim rezervoarima od 25 do 30 stepeni. Ovde su ovaj se puni prvi rezervoar i on već je dostigao temperaturu 60 stepeni, ali ovi su već slabo napunjeni. Za neka 4 sata, evo ga, isti dan, 4 sata kasnije, imamo slabije zračenje i slabiju temperaturu na izlazu iz solarnog sistema, ali smo u ta 4 sata već postigli temperaturu, ovde, ponavljam, imamo 350 kubika vode, mi smo ovde došli do nekih temperatura praktično koje su preko 50 stepeni. Što će reći da mogućnosti solarnih kolektora su velike i treba zbog toga izabrati dosta veliku akumulaciju da bi mi tu toplotu mogli maksimalno da iskoristimo. Ovde se sada pokazuju neke cene koliko je taj sistem kostao. Najjeftinije je praktično u celom sistemu toplotna pumpa, ali solarni kolektori, pumpe i rekonstrukcija mašinske sale i sistem za monitoring vuku dosta troškova, tako da je ukupan trošak za rekonstrukciju bio 1 000 000 eura. Po nekoj sadašnjim cenama električne energije to praktično ne može da se isplati za 10 godina, praktično bi trebalo i više od 10 godina. Po cenama električne energije u Nemačkoj to bi bilo negde oko 3 godine. E sad, kratko zaključak i dosta sam vas davio. Znači, uradili smo zadatak koji je trebao da se uradi, postigli smo dobru i kvalitetnu pripremu sanitarne tople vode. Sistem za monitoring nam je dao dosta dobre rezultate, znači možemo da pratimo i analiziramo rezultate. Međutim, ono što je bitno, bez podrške nekog okruženja, države, vlade, koja bi dala stimulacije za takve sisteme, ovakav sistem teško da će neko da gradi sam i da čeka 10 ili više godina da se otplati. Isključili smo hotel Aleksandar sa električnih bojlera, dobili smo temperaturu vode od 60 stepeni, dobili smo efikasnost celog sistema bolju, toplotne pumpe sa freonom 22 služe kao neophodna rezerva, one se ne uključuju. Kad bi stao ovaj novi sistem, onda bi trebalo da se uključe ove toplotne pumpe. Samim tim, pošto nema povećanog pritiska, nema ni curenja freona 22, imamo redukovanu emisiju zbog toga CO2 i imamo, ponavljam još jednom, kvalitetan monitoring. Hvala vam na pažnji.